I pozdrav svima ljudi, Jovki ovde, dobrodošli u moj najnovi video. Danas ću da vam predstavim 4 programa vezana za vaš računar. Prvi program ću vam pokažem AIDA64 Extreme, on pokazuje temperaturu vašeg računara. Kao što vidite, to su temperatura matične ploče, procesora, vezano za grafičku, AUX i vaših hard diskova ili SSD. Ovo su broj obrtaja procesora i tu ima više nekih opcija. Matična ploča vezano za procesor koji je, memoriju, chipset, BIOS i tako dalje. Operativni sistem. Sljedeći program je GPU-Z, vezano za vašu grafičku kartu koju imate u vašem računaru. Neki ljudi ne znaju za ove programe, ali ja nisam znao, ali naučio sam vremenom. Ovaj program pokazuje na koja je vaša grafička i njene detaljne specifikacije. Moja recimo grafička je, recimo, moja grafička karta trenutno je Radeon RX 6650 XT AMD Asusova verzija. Ona je, kad je izašla ta grafička, ona je izašla 10. maja 2022. godine, izašla u masovnu proizvodnju, da ljudi mogu da kupe, i testirali su je i pokazala se perfektno. Ima 8 GB memorije, tip memorije GDDR6 Samsung, tako da ona ima prejako, stvarno prezadovoljan sam. Ovaj senzor vezano za temperaturu vaše grafičke karte i ovo su detaljne neke specifikacije, odnosno base clock, king clock, boost clock, memory clock. Znači to su megaherci vaše grafičke karte. Vezano za base kao ono klasika, game to je tipa za gamere ko vole da igra igrice, to je njegov clock, boost clock to kad se ove clockuje pa se to nabuđi nešto, pod navodnicama nabuđi, i ovo je memory clock vezano za memoriju vaše grafičke karte, odnosno memory bandwidth, a ovo je memory clock, to je se razlikuje. I sljedeća stvar je CPU-Z, vezano za vaš procesor. Procesor AMD Ryzen 5 3600. Tu pokazuje kakav je vaš procesor. Ovo pokazuje matična ploča koja je vezana za taj procesor, memorija, naziv memorije i koji je da li DDR3, DDR4 i tako dalje, grafička karta. Moja RAM memorija je DDR4 3200 MHz, Kingstonova verzija, ova je grafička, i ovo je recimo da se testira moj procesor sa recimo nekim drugim procesorom. Možete i to da uradite sa bilo kojim procesorom koji god imate, vi možete testirate recimo vaš procesor protiv recimo nekog, lupiću, moj procesor ću izabrati na primjer protiv na primjer njega, i on pokaže njegove karakteristike, odnosno jačinu, i to je više neki kao pod navezima rank koji taj procesor daje ovde i moj procesor. Normalno taj procesor je jači, brži, bolji, ima više jezgara, što znači da bolje radi. I posljednji program za danas je Hard Disk Sentinel. Pokazuje vezano za vaš hard disk i SSD. Ja imam i SSD i hard disk. Hard disk mi je terabajt, SSD je 120 GB, 130, tako nešto. Kao što vidite.
Ovo su particije koje kad dižete sistem vi možete napraviti particije tipa, ne znam, za neke programe, za neke vaše podatke, za igrice i tako dalje. I to bi bilo to što tiče ovog klipa. Ako ste uživali, ako vam se svidelo, obavezno lajkujte, šerujte i subscribeujte, a do tad mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Tad jedan veliki, srdačan pozdrav!